Štampa ovog jutra. Listamo sa urednicom Nove ekonomije, Biljanom Stepanović. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Krenut ćemo od naslovne strane dnevnog lista dana. Sa naslovne strane država donosi strategije, pa ih ne poštuje. Biljog, dakle, kako biste vi ocenili nacrt fiskalne strategije od 2022. do 2024. godine? Koje su to planirane mere? Mogu li one biti ispunjene? Čuli smo iz Fiskalnog saveta da su sve što stoji u tom nacrtu, da je dobro, samo što treba da se i ispuni. Samo još da sitnica. Pa ja nemam što da dodam na to što je Fiskalni savet rekao. To su stvari koje, kako da vam kažem, su ono, osnovne stvari, da ne rastu previše plate u javnom sektoru, da penzije takođe budu ograničene. Da budu na nivou od 5,5 do 6%. Tako je. Onda, to je onaj za penzije švajcarski model, onda da se restrukturiraju čuvena javna preduzeća, da se subvencije smanje i tako, mislim, to su stvari koje su notorne, neophodne, ali moram da kažem da je ta strategija već bila doneta za period od ove godine 2021. do 2023. pa se od toga odstupilo rebalansom budžeta, odjednom je povećano zaduženje, deficit. Dakle, javni dug, kako da vam kažem, ako to budu ispoštovali, bit će dobro, ali nama ide izborna godina, tako da zna se šta nam sledi, povećano trošenje i motivisanje birača, to je specijalitet ove vlasti i ja prosto se bojim da će to da bude sledeće godine, ok, ovo je strategija od 22. do 25. Aha, da će se pomeriti. Evo, ministar finansija Siniša Mali je rekao da novi aranžman sa MMF-om je zapravo savjetodavnog karaktera. Jel nama ne treba novac od MMF-a? Pa možda nam ne treba od MMF-a. Novac nam treba, ali sad ima na drugim mestima da se pozajmljuje pod za ovu vlast povoljnim uslovima. Šta to znači? Kad vam MMF da pare, on onda stalno dolazi da kontroliše kako vi trošite te pare, da li ste to tačno uradili, kako ste vi obećali. Ako negde odstupate, oni vas onda opominju, pritiskaju, traže da smanjujete rashode, da restrukturirate javna preduzeća, da smanjujete možda neke troškove, plate, penzije. To ovoj vlasti nije u interesu i onda ona želi taj savjetodavni aranžman sa MMF-om. Šta to znači? Da imaju da kažu, evo, nas kontroliše, podržava Međunarodni monetarni fond, mi postupamo po njihovim uputstvima. To dobro i zvuči za kreditore i za unutrašnju upotrebu, ali se od MMF-a ne uzima novac. Može da se uzme od Kineza, na primer. Kinezi ne traže te uslove na taj način, ali šta će do kraja da bude, vidjet ćemo. Jer ja sam nešto gledala u jednom trenutku podatke i ulaganja Kineza u Srbiju od 2018. onako naglo rastu. I čak i Nova ekonomija imala jedan dosta dobar tekst i analizu kineskih investicija. Oni nemaju uslove koje ima MMF da dolaze stalno da vas kontrolišu šta radite, ali će račun da se ispostavi kasnije. A kako je bilo do sada saradnja sa MMF-om? Koliko nam je značilo? Pa, s vremena na vreme odnosi su bili povremeno turbulentni. Dakle, ja se sećam i perioda kad je MMF spakovao kofere u jednom danu pre naprednjačke vlasti i jednostavno su otišli. Tad je guverner bio Radovan Jelašić. Bilo je tih stand-by aranžmana kad vam daju novac pa vas čvrsto kontrolišu i onda gledaju lepo budžet i kažu ovoliko morate da smanjite rashode, a vi vidite kako ćete. A bilo je i perioda kad je savjetodavni, takav aranžman se upravo završio i sad bi to trebalo da se nastavi. To znači kad vam ne daju novac, onda vi njihove savete niste dužni da slušate. A inače u svetu postoji ta, kako kažemo, amplituda, nekad se više novca u svetu pozajmljuje od MMF-a, nekad manje, sad je period kad je manje. Predviđuju nam rast od 5%, to je tekst u Večernjim novostima. Svetska banka u najnovijem izveštaju prognozira da će naša država napredovati duplo bolje od okruženja. Kako deluje ova procena Svetske banke? Po meni deluje super. Ja mislim da naša vlast prognozira 6%, ne mogu više ni te procente da pamtim, i MMF je imao
svoju procenu. Dakle, jedno su procene, drugo je šta će da se desi. Istina je, hvala Bogu, da se naša privreda još uvek drži bolje nego što se pesimistično očekivalo, jer korona jeste svetski udar, mislim, na sve pa i na nas. Tako da sad koliko će ove godine da bude rast, da li 5% konzervativno kako predviđa Svetska banka ili možda 6% kako predviđa vlada ili ne daj Bože manje, mislim, ne znam, ali otprilike se kreće u tom koridoru. Evo, Bilju, vi ste poznati po tome da ste onako oštar kritičar ove vlasti kada je ekonomija u pitanju. Ali kada vidimo ovakve vesti, je li to onda sužava prostor za kritiku? Pa kada ne kažem, ja sam oštar kritičar vlasti, pa svaki novinar je kritičar vlasti, inače bi bio PR. Tako da, ja ne bi baš bila neki PR. Jesam, ja sam kritičar vlasti, pa ne sužava prostor za kritiku. Novinar postoji da bi kritikovao vlast. Ja drugačije moram da menjam zanimanje. Sad, što ne znači da novinar koji kritikuje vlast navija da njegovoj zemlji bude lošije. To nije pitanje. Pitanje je super je ako bude dobar privredni rast, ako mi kroz ovu krizu prođemo što manje oštećeni, ali postoje druge stvari koje nama prave probleme. To je enormno zaduživanje, netransparentno trošenje našeg novca, ogromne sumnje za korupciju. Imate sijaset stvari, ne slobodu medija ovoliku. Dakle, imate sijaset stvari za koje morate da kritikujete vlast. I to što rade u jednoj oblasti dobro je razlog da budu pohvaljeni s jedne strane, a s druge strane, pa zato vlast i služi. Mi smo valjda njih izabrali da nama bude bolje, a ne da im tapšemo kad se nešto dobro dogodi, mislim. Evo, pomenuli ste, dakle, kako se prema vašem mišljenju i naša privreda i ekonomija snašla tokom ove pandemije? Ja sam razgovarala sa puno ljudi malih privrednika, jer oni su ti koji trpe najteži udar. Velike kompanije, ipak to su sistemi, imaju svoje procedure, imaju veću snagu. Imali smo i podcast Nove ekonomije, neću da ćutim, gde su nam mali privrednici govorili. Znači, ti ljudi se bukvalno bore kao lavovi. O njima jedan posao prestane zato što je prosto prestao kriza, nemam pojma. Oni smišljaju nešto drugo, to drugo ne može. Oni se preorijentišu na treće, to je čista borba za opstanak. I ne može se to pripisivati vlasti. Vlasti se menjaju, ti ljudi ostaju. Šta znači? Znači da smo mi žilavi. I nekako, ja to najviše mrzim na svetu da kažem, znate, mi smo preživeli ratove, sankcije, pa je to sad naša prednost. Mi smo, ne mislim na to, ali stvarno ljudi su postali žilavi u ovoj stalnoj borbi za opstanak, nekako uspevaju da nađu neki kraj. Evo, država je tokom krize, da samo kada to posmatramo, podelila prošle godine onih 100 evra građanima, pa onda dva puta po 30 evra, pa sada 60 evra onima koji su u nacionalnoj službi za zapošljavanje, pa je delila te 3000 dinara za one koji prime vakcinu. Kako država obezbeđuje to sredstvo? Pozajmicama, kreditima. Znate šta, ja sam već više onemela govoreći oko tih 100 evra prošle godine, helikopter mani, ali ja mislim da se naš predsednik inati sa ljudima koji zaista dobronamerno u interesu naše države govore da je to loš potez. Pa je dao svima 100 evra, a onda još dva puta po 30, a onda penzionerima još 50, a onda ovima koji će da se vakcinišu. Mislim, za to vakcinisanje, sada u to ne ulazimo, ako je jedini način 3000 za gospođu da ode da primi vakcinu, okej, dajte 3000 gospođi i gospodinu, ali to je sve iz zaduženja. Dakle, preko milijardu evra smo morali da se zadužimo za onih 100 evra plus dva puta po 30. To ćemo mi da vraćamo sa kamatom. Nema besplatnog ručka, to je govorio čuveni Dedavran davno i to je najveća životna istina. I sad je to, kako da vam kažem, nama, ljudi su počeli da se navikavaju gde će sad da se prijave. Zašto se sad daje 3000 dinara da se prijavimo? Od kog datuma? Ono ko neka društvena igra. A to nije normalno. To povećava zaduženje i to ćemo sve mi da vratimo. Šta je, po vašem mišljenju, država propustila da uradi? Pa propustila je da ono što kažu targetira ko je taj ko je najviše ugrožen, njemu da se da.
iz budžeta, iz zaduženja. Ko nije ugrožen, ne treba da dobije taj novac, ali smo mi došli dotle da je potpuno bez veze i ispadate ono glupi u društvu zašto se vi niste prijavili, a svi su je prijavili, kad ćete već da vraćate. Mislim da je trebalo da se targetira i da je sad već imalo vremena. Ko je postradao tokom korone, njemu treba dati. Ko je socijalno ugrožen, nezaposlen, ljudi s malom decom i tako. Ljudi s malim penzijama, ali ne svima. Ima nekih koji ima tih 3.000, 6.000, 100 evra, ne znači ništa, a znači u zbiru za državne financije. Da. Evo je sledeća tema. U 2021. i 2022. godini svetski manjak oko 100 miliona radnih mesta. Kako on zvuči ovaj podatak? Ja ne znam, iskreno. 100 miliona radnih mesta. Ne znam, ne razumem uopšte. Šta sad? Jel će da bude toliko manje? Jer ljudi su gubili posao tokom korone, ne toliko koliko tokom one prethodne krize 2008. Radili su od kuće, radili su skraćeno, ono što sam ja čitala. Mislite da će to da se i dalje primenjuje, da recimo pojedine kompanije, firme će smanjivati radni prostor i omogućavati ljudima da rade od kuće? Pa da, govori se o tome. S tim što ja moram da vam kažem, recimo, mi, gledajući sad našu medijsku kuću, mi nismo bili ljudima rekli da se vrate, a onda su oni sami počeli da se vraćaju. Prvo da me pite, ali mogu ja da se vratim, kažem, možeš stojiti tamo prazno. Onda su više nisu ni pitali i na kraju je ostalo dvoje koji sede kod kuće, pa sam ja njih pozvala i rekla, ajmo onda sad svi da dođemo. Šta hoću da vam kažem? Ljudi su se vraćali jer i taj rad od kuće je zapravo naporan. Vi ste tu, deca su vam tu, nekome mala deca, nekome školska deca, ne znate više ni kad vam je radno vreme. To deluje na početku olakšanje, ne moram na posao, ali to posle otežava. I meni se čini da hoće to da se dešava, ali možda pre, zato što će kompanije hteti da smanjuju svoje troškove, prostora i svega, jer vam je zaposleni jeftiniji kod njegove kuće, on troši sve svoje resurse. Da. Pa možda iz tog razloga. Možda je rano za tu neku analizu, ali da li može da se napravi neko poređenje sad kako je COVID-19 uticao na svetsku ekonomiju, da li može se napraviti poređenje sa onom svetskom krizom iz 2008. godine? Pa ja ne znam to poređenje stvarno. Mislim, nisam videla još takve analize, što ne znači da one ne postoje, ja ih nisam videla. Ali mi se čini da je mnogo, da za sada lakše prolazimo nego što smo se bojali. Pritom kriza COVID-a još nije završena, mi ne znamo kako će to da se završi, ali se ispostavilo da je manji gubitak radnih mesta nego što se pribojavalo. Svaka zemlja pokušava da pomogne svojoj privredi koliko može i ona, kako da vam kažem, svi su svesni da je ovo sad viša sila, ovo je COVID kriza izazvana bolešću, a 2008. je prosto bio slom zbog ljudskog faktora. Pa i to ima nekakvog, ja mislim, uticaja. Kako će recimo COVID-19 uticati na strane investicije? E, pa Srbija je rekorder u privlačenju stranih investicija. Jel da? Jeste. Ali je samo pitanje koje investitore privlačimo, koliko nas to košta, šta oni nama dođu za sve to što dobijemo. Mi te podatke nismo dobili. Da li nam zagađuju sredinu toliko da se nama njihova investicija ne isplati? Po kojim kriterijima im se daju subvencije? Ja mislim da će investitori nastaviti da dolaze ako im se ovoliko bude davalo, izlazilo u susret. I duboko, ja verujem i zastupam tu tezu, ovde su strani investitori znatno ravnopravniji od domaćih investitora i zato je nivo domaćih investicija nizak, jer ljudi znaju da su nezaštićeni, da ne mogu da računaju na pravnu državu, da nemaju nikakvu garanciju niti zaštitu ako ne pripadaju vladajućoj garnituri i oni se ustežu da investiraju. Jer mi stalno govorimo o stranim investicijama, a ja mislim da svaku zemlju bazično podižu domaće investicije. To su domaći ljudi koji tu žive, koji nemaju gde da odu, nemaju gde da iznesu kapital. Strani investitor dođe dok mu je kod vas dobro, pokupi se i ode. Domaći ne može. Ja kad bi se pitala, ja bi na svaki način podsticala domaće investicije. Viljo, hajde da se osvrnemo na dešavanje od pre nekoliko dana u Zrenjaninu ispred fabrike Linglong, dakle, gde nekoliko puta ekipe su pokušavale da snime, pa kineski radnici su sprečavali ekipu. Sada, kako to utiče? Hoće li se to negativno odraziti na strane investitore ili samo na kineske?
investitore? Ja mislim da se ono negativno odražava na naše ljudsko dostojanstvo. Znači, zaista sam se osjećala poniženo da u sred zemlje Srbije, u kojoj je po mom mišljenju apsolutno svako dobrodošao, ali da poštuje zakone te zemlje. Dakle, mi smo u novoj ekonomiji radili analizu kineskih investicija od Afrike pa ovamo i ta analiza govori da se kineski investitori uvek ponašaju onako kako im zemlja domaćin dozvoli. Dakle, ako vi striktno tražite da oni poštuju domaće propise i ekološke i svake druge, oni to rade. Oni to ne krše. Ako vi to ne tražite, oni onda to i ne rade. Recimo, šta država treba da učini u ovom slučaju? Kako treba da se ponaša? Pa pre svega je država trebalo prvo da donese studiju ekoloških posledica fabrike guma u sred Zrenjanina, koji i onako nema vodu, a sad još i gore mu se zagađuje sredina. I to je prosto, gume su prljava tehnologija. To Kinezi imaju kod sebe, ne znam, na Tajlandu i kod nas. Ta Linglong. I ne znam da li još negde imaju. Znači, prvo da se uradi studija, pa onda da dođu Kinezi. A kod nas su prvo došli Kinezi, dato im je zemljište i sve, a onda se sad kao rade studije. Drugo, mi ne znamo ni na kojoj površini oni grade. I skandal je da vi na javnoj površini u državi Srbiji ne možete slobodno da snimate, nego vas neko u tome sprečava. Da, evo, aktivisti građanskog preokreta navode da je građevinski inspektor nedavno utvrdio da je Linglong bespravno gradi na 47.000 kvadratnih metara u Zrenjaninu, ali da je pokrajinski sekretarijat za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj izdao građevinsku dozvolu kojom je pokušao da pravno pokrije nelegalne radove. Pa eto, ja nisam znala za to iskreno, ali eto. Dakle, ja znam da oni grade više nego što im je prvobitno dozvoljeno i sad vi ne možete, kad neko već počne da gradi, vi mu naknadno izdajete građevinsku dozvolu. Ako bi išlo po zakonu, bi morao na legalizaciju da ide. Prvo se dobija građevinska dozvola, naša država se hvali kako smo super napredovali na Doing Business listi po dobijanju građevinskih dozvola, to nam je najbolji napredak. Dakle, prvo im date građevinsku dozvolu, pa grade. A ne obrnuto, ne razumem. I onda dođu i brane vam da vi u sobstvenoj zemlji snimate. Zašto? Ja kad nemam šta da krijem, zašto neko ne bi snimao? I drugo, svako ima pravo da snima. Ono je meni bilo ozbiljno poniženje. Ozbiljno. Glavna tema i danas je osuđujuća presuda generalu Ratku Mladiću. Dakle, to možemo da vidimo na svim naslovnim stranama. Kako je vaš stav? Dakle, kako je Hag i kako Hag utiče na čitav region? Je li pomogao procesu pomirenja? Evo, to piše i Blic, da li je Haški sud doprineo pomirenju na Balkanu? Pa nije doprineo. Mislim, to je potpuno jasno. Ali sad ja da pričam bilo šta o Ratku Mladiću, čoveku koji se 15 godina krio od pravde. Pa vi ako ste general i ako ste patriota i ako mislite na svoju zemlju, elementarne stvari, da niste krivi i da je sud najnepravedniji, odete lepo na taj sud. Jedna Biljana Plavšić je otišla lepo na sud, odslužila svoje i vratila se kao slobodan čovek. Dakle, šta hoću da kažem? Ne znam odgovor na to vaše pitanje. Mogu jedino, videla sam jutros, nisam skroz stigla da pročitam Vreme i ima odličan tekst o Ratku Mladiću. Filip Švarno zna više o tome od mene, tako da prosto mislim... Dobro, ali i ti odnosi u regionu, eto i ovakva presuda, vidimo kako su se uzburkale strasti na jednoj i na drugoj strani. Vidimo kako je vlast naša reagovala, ali da li ste primetili da opozicija nije dala nikako mišljenje? Pa da, opozicija očigledno se čuva toga i neće da ulazi u tu priču, da ne polarizuje možda i svoje birače, jer i ovde je javnost polarizovana na tu temu. Mislim, ja stvarno više da podsjećam na notornu fotografiju našeg predsednika koji je lepio bulevar Ratka Mladića. Znači, ovde se mi nismo suočili sami sa našom prošlošću i sada ja da govorim, kako bi vam rekla, i o regionu i o bilo čemu, to je jako teška tema sa kojom bismo mi sami morali da se suočimo. I pored mojih velikih rezervi prema radu Haškog tribunala. Koliko se naše ekonomije oslanjaju jedna na drugu?
I da li je politika prepreka u tome? Znate šta, ozbiljno se oslanjaju. Naš najveći spoljnotrgovinski partner je Evropska unija, nešto preko 60%, ako se ja dobro sećam, naše razmene ide sa Evropskom unijom, naravno Nemci, Italijani, a posle toga region. I mi smo nekad bili jedna zemlja i to je bilo jedno tržište, iako su bili ratovi i kidanje tih veza, prosto smo tu najbliži, razumemo se između sebe, slični smo i ja prosto mislim da smo upućeni jedni na druge i da ekonomija ne bi trebalo da dozvoljava da politika kvari ekonomske odnose, ali to se uvek dešava. Na kraju se sve svede da zavisi od politike, ali s druge strane ekonomija nađe put kao voda. Meni se isplati da trgujem sa Bosancima jer su mi tu, govorimo istim jezikom, razumem ih i sad vi nama kvarite odnose, ali mi opet trgujemo. Prosto to se i događa. Šta nam donosi nova ekonomija? To volim da pitate. Dobro. Imamo jednog mladog momka iz Prokuplja, to sam ja išla tamo da vidim kako izgleda. On je dečko počeo od nule, završio ovde filozofski fakultet, vratio se u Prokuplje, isto i njegova sestra, i počeli su proizvodnju organskog voća. I oni ljudi lepo sada izvoze to voće, dobili su sve ove međunarodne sertifikate da je to stvarno organska proizvodnja i ja nekako volim da mi promovišemo takve ljude koji nešto rade. Oni se ljudi bore u nekom Prokuplju i da nađu ljude i da nađu radnike i sa klimatskim uslovima. Znači to, imamo o kineskim investicijama. Da, raj za kinesku prljavu tehnologiju. Jeste, tačno. Imamo i o tome zašto se kod nas sklapaju poslovi bez tendera, zašto su te direktne pogodbe za velike poslovi, mi ne znamo koliko koštaju infrastrukturni projekti, to sve ide iz budžeta. Imamo Radeta Šerbedžiju, koji ima dosta zanimljiv intervju. I tako imamo i te neke psihološke teme u smislu kako da čovek prebrodi sve što ga u životu snađe. Da, i kako izgleda žensko preduzetništvo na selu. I tačno, jeste, jer i to i te žene su potpuno nevidljive, marginalizovane. Mi se trudimo generalno da promovišemo ljude koji nešto rade. Dakle, dajte više da pokažemo da neko nešto ovde radi, bori se, trudi se, uprko svemu. Biljo, hvala mnogo što ste govorili za novi dan. Hvala vama. Štampu smo listali sa urednicom Nove ekonomije, Biljanu Stepanu.